pozdravi da svako ima takvog zeta. Pozdrav za moju sestru koja je uvek bila tu uz mene, za moju divnu porodicu. I pogotovo ti hvala što sad brineš o tati i mami. Pozdrav za Ozija i Mišu. Za Ozija i Mišu, naravno. A Ogi ne razume, vrat. Sad mama kaže, evo ti je majka. Izgubila sam glas, ne znam zbog čega, uopšte se nisam drala ovih dana. Ma ne, nisi samo ti, sinoć, brate. Uopšte ne, nikako. Ja se nadam da se čujem. Trenutno sam u ovakvom stanju, kao što vidite, dragi gledaoci, meditiram što više. Za mene najveći egocentrik u kući, dečko ili čovek koji nije nikakav zet, nije nikakav sin, po svemu sudeći što sam ovo videla, nije nikakav dečko svojoj devojci, nije nikakav prijatelj, prodao bi sve zarad para, zarad realitija, zarad, prodao bi rođene fanove i narod koji ga podržava. Egocentrizam za mene je neka vrsta povezana sa sebičlukom. Ta osoba gleda samo svoje dupe, misli da može da manipuliše svima, pa misli da može da manipuliše i narodom, misli da je uhvatio Boga za muda. Ja kažem, samo dajte vlast nekome, dajte mu malo, pustite ga malo, dajte mu privilegije da vidite kako će se ponašati, vidjet ćete pravo lice. Za mene je to Marko Miljković. Ma nemoguće. Sram ga bilo. Juhu, evo ja, tiše. Sram te bilo, Marko. Ne urniše mima ovde, nije mi dobro, ljudi. Znači, mene ona teroriče. Pa narod zna da ja ne lažem. Ona je Ninja! Možda narod nije... Ona je Ninja! Narod nije napolju da vidi, verujte meni, ja imam osjećaj za ljude, tako da verujte mi sve. Narod meni veruje. Ninja si za prvi. Narod meni veruje. Ninja! E, dobro. Ali želim ti da se promeniš. Maltretira me mima, narode. Ja sam žrtva Minina. Ne, ja ti želim dobro. Ti znaš da ti ja želim dobro. Kuku majko, nije mi dobro. Ne, ti znaš da ti ja želim dobro. Ideš lošim putem. E, dobar dan svima, dobar dan svim gledalcima. Izvlači se. Mama, volim te najviše na svijetu. Nadam se da će mi poslati lepu, dugu čestitku. Pa neću, ja ti si pametan. Ona je samo čeća rođena, Lilja Korać. Tako da, pošalji mi nešto lepo. Ovdje se ljudi i da! Pusti me da kažem, to mi je bitno. I molim te, Hugovu šapu mi ovako u temperu i na papir mi oslikaj da imam njegovu šapu. I sliku sa tobom i sa njim i s Bakijem. Hvala. E, što se tiče ove teme, pa ja imam dvojicu muškaraca. To je prvi Brandon. Brandon ne bira ni vreme ni mesto. Ako neka tuča, ako neko, nemam pojma šta radi, on je tu da igra u kadru. Njemu je najbitnije to da se snimi. Nije bitno koja je situacija u pitanju, bitno da je on u kadru. Tako da si ti na prvom mestu, na drugom mestu je Ninjo, ali nije Ninjo. Tako da ovaj ovde, Emporio, Mensur, mislim da isto voliš da budeš, kako se zove, u centru pažnje. Nekako ti kad hodaš, voliš da pričaš glasno, nekako da uvek budeš u centru pažnje. Njegove papuče su glasne. Ti kad jedeš nekako, mislim da, ali ti si takav, to je prirodno, ne radiš ništa na silu. Tako da, eto, Brandon radi neke stvari na silu, ti ne radiš, tako da vas dvojica, eto, volite da budete tu u centru pažnje, ali različiti ste uglavnom. Eto, to je to. Brandon i Mensur. Tako da, eto, to je to. Mama, volim te najviše na svijetu. Aha, jednog, Brandon, eto. Brandon neka bude. Hvala. Ajde, Brandon, uživite. Ajde, on ga batane na pivu. Idemo. Ovo je samo to se bovi. Vidite, imate nešto belo ovdje. Prvo vožnja aviona, Brandon. Molim vas. Ekipa. Dajte aplauz, šta je? Hvala. Jel' smo u kadru? Šta su sve kamere, su samo u tebe uprte. Zoomiraj me ti tamo, ona kamera iznad leža. Zoomira te, tata i snima, ajde. Prosto verujem da nisam u kadru, na neki način s obzirom da se ovo dvoje raspravljaju isto. Ali dobro. E, ajde da počnemo ovako. Nikola, još jedan srećan ti rođendan. Idi kupi sebi parfem i košulju u Bosu na moj račun. Želim ti da lepo provedeš birthday. Tako je. I parfem. Kako, brat, ne vjeraj mi. Ovako, u psihologiji su jasno postavljeni postulati ega i egocentrizma, dve različite stvari. Ljudi se ne rađaju sa egom, već ga kreiraju i stvaraju tokom života. Od najranijeg uzrasta pa do perioda adolescencije
kao i u periodu od početka starenja kada to nastaje. Ego može da bude konstruktivno jako dobar i vrlo poželjan u određenim vrstama profesije kao što su scenska umetnost i tome slično, kada je on iskorišćen u kreativne svrhe i težnju ka napretku. Ali ego može da bude izuzetno destruktivan po samog čoveka i po njegovo obitavanje i jednostavno njegovu bit. Kada se on razvija usled nedostatka nečega ili ti kompenzacije, zamene za određen životni period, za određenu vrstu emocija, za određenu vrstu samoidealizacije ili ti kreiranja ličnosti. Učio sam psihologiju, a i učili su me. Ovako, to je suviše kompleksna tema. Trudit ću se da uprostim svoj govor i da me razumete vi, a i naravno gledaoci. Najveći egocentrik u kući. Molim. Da se rađa s egom, da se ego stiče? Ne rađa se s egom. Ego se stiče tokom... Onda ništa ne znaš. U redu, u redu. Nećemo debatati, to je više za konzilijum i stručnjake. Ali to je nešto što sam ja učio i što su me učili. Ja sam naučio svoj ego da anuliram i da ga pretvorim u nešto što se zove show business. Tako da vi ste tu primetili nešto, ni sami niste sigurni šta je i pokušali ste da izdefinišete. Ja sam više ekscentrik nego što sam egocentrik. To su dva različita termina. Tako je. Tako je. Najveći ekscentrik u koće... Najveći egocentrik u kući je Nikola Rozović. Iz razloga što je on profil osobe koju sam ja ovde otvorio i upoznao. Jedina ličnost koju sam upoznao u potpunosti. Nikola voli da se kadrira. Nikola voli da glumi u određenim scenama kao što je igranje, kao što je određeni model ponašanja i tome slično. On po svaku cenu želi da bude VIP, wannabe celebrity, želi da bude poznat i jednostavno trudi se na sve načine i dobro mu nekad ide, ali nekad jako baguje u tome, jer još uvijek nije izgradio takav mentalni sklop koji je sposoban da podrži tu njegovu želju za tim uspehom, za pripadanjem VIP svetu, za pripadanjem biti poznat, biti bitan, biti slavan. To je on. Jednostavno nije još uvijek izgradio takav mentalni sklop koji može to da podrži i često kada ne uspe da uradi ono što je naumio ili želi, nailazi na frustracije. Na frustracije koje se reflektuju u njegovom, u nekim od njegovih modela ponašanja kao što su agresija, manipulacija određenim emocijama i slično tome. Jeste, pomislili ste na času psihologije. Sve u svemu dobar materijal koji jednostavno zahteva određenu vrstu fleksibilnosti i rada na sebi kako bi dospeo do cilja i kako se ne bi razvio Nikola Rozović, odnosno moj produkt, u onaj lošiji deo kreiranja ega u svrhu kompenzacije nedostataka i ličnih frustracija, već u svrhu kreativnosti i svrhu uspeha u zadatom i određenom cilju. To je to. Hvala. Nikola Rozović, moj produkt. Šta ste se zmorili sad? Neko mi je smorili. Pretreo si ga, Brendone, sad stvarno. Jesam, pobedio sam. Stani. Za mene je ovaj lepi Mića, zato što Mića u svake priče se ovde ubacuje, svugde ovaj skače, da jednostavno ako se puno vodi konverzacija oko neko dvoje, da on nema šta da kaže, on tu uskače, trči okolo, uvek voli da je u nekom, ovaj, gde god je neka... bitna priča, gde je šta kako, tu je Mića, tu je ovaj, mora da bude on, da postavi pitanje, da njegov bude poslednja, da uvek on bude u centru pažnje, sve. Tako da ću ja reći da je to gospodin lepi Mića. Hvala, Davide. Ništa. Ko je ja? Vi, gospodine. O, kako ste? Vično, gospodine Ego. Pa ja ću reći da sam, prvo ću navesti sebe, mislim da sam malo, u stvari ja sam više narcisoidan nego što sam egocentričan.
ovaj... Pa ja kažem narcisoidno. E, ovaj, što se tiče ovde ljudi, meni je iz primjera ovde naravno to Bane, on već tri godine pokušava da napravi neku priču ovde, a očigledno produkti loši, tako da moraš menjati produkte. Pa pije vodu, pije, u pravu si, kažem, ja to i kažem. Ja to i kažem, nema, to nije loše, to je dobro, moraš shvatiti, naravno Mima isto Živković, ona je jako egocentrična, kad se pusti pažnja, znači ona bi tu drndala 3 sata da objasni jednu istu stvar. Brandon jeste, a u stvari Brandon nije egocentričan. On ima samo nedostatak pažnje u detinjstvu i onda sad ovde pred tim... Opa, psiholog si postao sad! I onda samo tim... Otkud tebi da jesi o nedostatak pažnje u detinjstvu? Roditelji, svi živi me držali kao princa, jesi ti normalan? Sedi, pa... Ko je tebi to rekao? Sedi, pa tako ja mislim. Vodili su me na sve moguće rekreativne nastave. To je problem. Pazili me, mazili, o čemu pričaš? I očigledno mu fali. Kakva pažnja u detinjstvu? Pa neću, kakve pažnje u detinjstvu? Pa ne možeš da mi... O kakvoj pažnji? Ja sam odrastao sa 2 roditelja, babom, dedom, pradedom. Ali očigledno... Roditelji mi se nisu rastavljali, roditelji mi se nisu svađali. Roditelji su me volili, mazili, pazili. To nema veze sa roditeljima, nego sa nedostatkom pažnje. I on uporno tu pažnju pokušava da... Kakav nedostatak pažnje kad su mi roditelji poklonili pažnju? Uporno pokušava da tu pažnju skine sa kamera, kamere ne daju tu pažnju. Znači, to se nadoknađuje na drugi način, ne preko kamera. E ovako, Edo je najveći licemerni egocentrik koji je došao u ovoj reality. Egocentrik bez pokrića, običan čovek iz ordinarnog sveta koji se, eto, nakačio na popularnu, atraktivnu devojku koja se zove Dragana Mitar, koji preko nje želi da bude poznat, da bude slavan, ali on je isprazan. E, on je nestrukturiran kao ličnost i nema taj faktor X. Edo nema harizmu, nema ništa što bi ga dovelo u svet poznatih u VIP svet. Dakle, Edo, to si ti, sram te bilo, jedan lik koji nema strukturu ličnosti, koga nije sramota ničega i nikoga. Sram te bilo, ti da kažeš meni nedostatak u detinjstvu, ja sam imao najlepše detinjstvo moguće. To nije loše, Brandone. To je loše, jer ti pričaš gluposti. A ja pričam istinu što će se složiti većina ukućana ovde sada sa mnom. Ti uopšte ne pripadaš svetu šoubiznisa. Meni je drago da se ovi ljudi... Ti ne zaslužuješ mesto pred kamerama. Ti si krajnje beskrupulozan, ti si krajnje nadobudan pred pitanjima novinara, pred pitanjima gledalaca, ti se sprdaš sa onim što ti radiš ovde, jednostavno se sprdaš i misliš da si pametniji od svih ovde, da si pametniji od onoga kako te sistem vidi, odnosno produkcija, kako te vide gledalci, kako te vide novinari. Ti si samo deboš, kao neki kuvani gusak, razumeš? Deboš, to je pravi izraz za tebe, deboš. Da. Nemaš strukturu ličnosti, nemaš obraza, jednostavno tebe može čovek jebati, ti da si 5 dana sa pederima, ti bi postao peder, kapiraš, to si ti. Da, dobro. Ali ti se i ne ljutiš na ovo što se rekao. Naravno, što bi se ljutio. Da se ljutim na to, nemam potrebe da se ljutim na tebe, Brandone. Zbog toga što si ti, zbog tog nedostatka pažnje u detinjstvu, proizveo novu ličnost koju nazivaš Brandon. Ali ti ne znaš ništa o mom detinjstvu, ti pre svega ne znaš o svoj ličnosti. Znam ja dovoljno. I ne znaš i da se predstaviš kako treba. Nebitno, meni je dovoljno da se pojavim, ja ne treba da se predstavljam. Veruj mi, nisi ni pojava. Nije ni bitno. Imaš kožu kao Noevo jaje. Nije ni bitno to, meni to ne smeta. Meni to ne vrijeđa. Nedostatak pažnje utiče na to da ti juriš svaki kadar, da juriš svaku kameru i to ti, a to bezuspešno pokušavaš. Bezuspešno kaže Edo da ja bezuspešno pokušavam da uhvatim kameru. Mene zovu po realitijima već 6 puta. Imam presavršen honorar, imam fanove koji me vole, imam gledalce koji me vole i podržavaju. Da, uglavnom te
zovu da prave smiješne klipove s tobom, tako da eto, to je. Ja sam smiješan i humorističan na kontra performansa koja prema, ti si smiješan i humorističan na kontra toga kako si u kanali u svom privatnom životu. Ja neka ću. I cela nacija se sprda sada meni sa tobom što si ti uradio svoga života. A meni je to cilj. Meni je to cilj, tako da... Nikome nije cilj da ukanali sebe u životu i da ja se... Ja ne vidim da kanalim se. Ajmo, idemo dalje. Ja ne vidim da... Ti si autodestruktivna osoba. Ti imaš... Autodestruktivne osobe mogu da budu jako loše po svoje partnere. Ti imaš, ti imaš... Sada sredi više sredi da pričam. Ti imaš problem... Priča čovek na pamet i uzima moje ime. Još jedna, još jedan, ovaj... Još jedan... Edo, sastavi rečenicu. Ne, pa ne mogu, ti pričaš, ja čekam da završi. Ne, ja pričam o tebi. Dobro, meni je drago da ti pričaš o meni. Trenutno privlačim pažnju, pažnju i kamera bravo. Tako što... Ne, onaj nedostatak pažnje koji si imao, koji si imao u detinjstvu i još, i još problem veliki. Mama, tata, što me niste voleli, što mi niste dali pažnju, vi ste krivi što sam ja ovakav danas. Jesi sada srećan? Ne, nisam, naravno. To je, to treba da lečiš, ne treba to da... Pozdrav za moje divne roditelje, Ružicu i Radicu, učenci. Pozdrav za Ružicu i Radicu. Hvala vam što ste me voleli, mazili, pazili. Ali evo, ovaj čovek je našao mene danas da provocira, ali nije me isprovocirao. Nisam, naravno. U lošem smislu. Nije, to nije ništa loše. Emotivno, psihički vrlo stabilan. Nije to ništa loše. Vrlo, vrlo... Da se igram sa njim, jer je bezobrazan. Naravno. Pošto pokušava svoje lične frustracije i svoje seksualne veze da leči na meni. Ne, to radi, Brendo ne, pa on čekam da završi, nisam ja ovaj... Kad... Ne, mi vodimo debatu. Ne vodimo, ja ti... Što se tiče još... Ovaj, uz taj nedostatak pažnje, ovde njega malo trese i neuzvraćena ljubav od Nikole Orozovića i to mu je najveći problem. To ne može nikako da reši. Kad bi to rešio, možda bi taj nedostatak pažnje bi mu to nadoknadilo, verovatno. A ti želiš na kontu svog usranog života koja se napravi u spoljnom svetu. Neka ti moj usran život. I svih pizdarija i neuspele veze sa Draganom koja te odjebala. Meni sve uspelo. Da se kačiš na mene, ne bi li postao. Meni je da... Iole, malo zanimljiv. Ne, ti se kačiš, ne, ti se, ti se kačiš na mene, ja moja priča ide. Dakle, Edo fake priča pokušava da na osnovu fake priče egzistira u realitiju. Ne, ja ne pokušavam da egzistiram, ja jedva čekam da odemo, ti pokušavaš da ostaneš ovde zbog Nikole, preko Nikole Rozovića. A, zbog tog honorara si, kaže, mesec dana. Ne, meni to nije, meni to nije problem, ja to mogu da podnesem, tebi je problem, honorar meni nije. Tako da... Ja zarađujem ovo! Tako da ću... Jesam. Tako da ću... Samo kad dođe red na nas, dobiraš šta je ovo? Izvini, Boro. Tako da ću glasat za Brendon. Ne, ja sam njega juče odbio da se grlim sa njim. Ede je isfrustriran jer juče sam ga cijel dan odgoreo od sebe jer mi ne prija njegova količina negativne energije. Edo je vrlo negativan, vrlo nezadovoljan, vrlo uplašen za sebe, za svoj život koji ga čeka po izlasku odavde. To je Edo. Edo je sada vrlo uznemiren jer mu se tlo ljulja pod nogama. Od Ede ne može da se živi, ne može da se spava, pravi svađe sa Draganom. Jednostavno kuvani gusak. Kuvani gusak. Edo, odvratan si, ogavan si, imaš priliku da se hospitalizuješ i malo dođeš k sebi. E, hvala, Brenda. Da, eto. A dotle, ne ulazi mi u auru, ne želim da se grlim sa tobom od juče. Hvala, Brendone. Rešava je svoje ljubavne probleme tamo sa gospodinom. Koliko ih ima? Steo nešto da kažem, Dragi. Nemoj ti preko mene tvoje ljubavne probleme da rešavaš. E, samo da se obratim drvetu, drvce moram. Te zovi me, bio sam danas kod tebe zbog Aninog rođendana, tako ako budeš mogao.